Pozdrav svima! U ovom videu iz matematike za 4. razred osnovne škole vidjet ćemo kako se višecifreni brojevi dele dvocifrenim i trocifrenim brojevima. Zato ostanite uz video i pratite kanal. Prvi primjer. 5472 podeljeno na 12. Višecifreni brojevi se dele dvocifrenim na isti način kao što se dele i jednocifreni brojevima. Važno je reći da se uvek deli celim brojem, a to je u ovom našem slučaju broj 12. Sa deljenjem krećemo s leva na desno, odnosno s cifrom koja ima najveću mesnu vrednost, a to je u ovom našem deljenju cifra 5. 5000. Krećemo sa deljenjem. 5 podeljeno na 12. Broj 12 se nijednom ne sadrži u broju 5. Zato ćemo cifri 5 pridodati cifru stotina, odnosno cifru 4. 54 podeljeno na 12 je 4. 4 puta 12 je 48. Oduzimamo. 54 minus 48 je 6. Sada spuštamo cifru desetice, odnosno cifru 7. 67 podeljeno na 12 je 5. 5 puta 12 je 60. Oduzimamo. 67 minus 60 je 7. Spuštamo cifru jedinica, odnosno cifru 2. 72 podeljeno na 12 je 6. 6 puta 12 je 72. Oduzimamo. 72 minus 72 je 0. Nemamo ostatka. Dakle, 5472 podeljeno na 12 je 456. Ovako deljenje možemo i proveriti, i to množenjem. Deljenje proveravamo množenjem tako što pomnožimo količnik i delilac. 456 puta 12. Množimo. 2 puta 6 je 12. 2 pišemo, 1 pamtimo. 2 puta 5 je 10 i 1 koje smo pamtili 11. 1 pišemo, 1 pamtimo. I 2 puta 4 je 8 i 1 koje smo pamtili 9. Pišemo 9. Sada množimo cifrom deseticom, cifrom 1. 1 puta 6 je 6. Povlačimo se ulovo za jedno mesto, pišemo ispod desetice. 1 puta 5 je 5. I 1 puta 4, 4. Sada ćemo dobijene proizvode sabrati. Prepisujemo 2. 1 plus 6 je 7. 9 plus 5 je 14. 4 pišemo, 1 pamtimo. 4 i 1 koje smo pamtili, to je 5. Evo vidimo da smo dobro podelili. Evo sada i jednog primjera deljenja višecifrenog broja trocifrenim brojem. 535.908 podeljeno na 148. Postupak je isti kao i kod deljenja dvocifrenim brojem. Delimo celim brojem, to je u ovom slučaju 148, i kod deljenja uvek krećemo sa leva na desno, odnosno delimo najpre cifru koja ima najveću mesnu vrednost, a to je u ovom slučaju cifra 5. 5 podeljeno na 148 ne može. Cifri 5 pridružujemo cifru 3. 53 podeljeno na 148 takođe ne može. Sada pridružujemo ciframa 5 i 3 još jednu cifru 5. 535 podeljeno na 148 je 3. Sada množimo. 3 puta 148 je 444. Oduzimamo. 535 minus 444 je 91. Sada spuštamo cifru stotina, odnosno cifru 9. 919 podeljeno na 148 je 6. Množimo. 6 puta 148 je
888. Oduzimamo. 919 minus 888 je 31. Sada spuštamo cifru, desetita cifra 0. 310 podeljeno na 148 je 2. 2 puta 148 je 296. Oduzimamo. 310 minus 296 je 14. Sada spuštamo cifru jedinica, cifru 8. 148 podeljeno na 148 je 1. 1 puta 148 je 148. Oduzimamo. 148 minus 148 je 0. Nema ostatka. Rekli smo da deljenje proveravamo množenjem. Množimo količnik sa deliocem. 3621 puta 148. 8 puta 1 je 8. 8 puta 2 je 16. 6 pišemo, 1 pamtimo. 8 puta 6 je 48 i 1 koji smo pamtili 49. 9 pišemo, 4 pamtimo. 8 puta 3 je 24 i 4 koje smo pamtili 28. Pišemo 28. Sada množimo cifrom 4. 4 puta 1 je 4. Pomeramo se za jedno mesto ulevo. Pišemo 4. 4 puta 2 je 8. Pišemo 8. 4 puta 6 je 24. 4 pišemo. 2 pamtimo. 4 puta 3 je 12 i 2 koje smo pamtili 14. Pišemo 14. Sada množimo cifrom 1. 1 puta 1 je 1. Pomeramo se za još jedno mesto ulevo. 1 puta 2 je 2. Pišemo 2. 1 puta 6 je 6. Pišemo 6. I 1 puta 3 je 3. Pišemo 3. Sada ćemo ove dobijene proizvode sabrati. 8 ćemo prepisati. 6 plus 4 je 10. 0 pišemo, 1 pamtimo. 9 plus 8 je 17, 1 18 i 1 koje smo pamtili 19. 9 pišemo, 1 pamtimo. 8 plus 4 je 12 i 2 14 i 1 koje smo pamtili 15. 5 pišemo, 1 pamtimo. 2 i 4 su 6 i 6 12 i 1 koje smo pamtili 13. 3 pišemo, 1 pamtimo. 1 i 3 su 4 i 1 koje smo pamtili 5. Pišemo 5 i evo proveravanje. Možemo zaključiti da smo dobro podelili. To bi bilo sve u današnjem videu. Ako vam se video dopao, lajkujte, pišite komentari, pratite kanal.